Nema više pominjanja godina. Pametno, mudro. Pošto sam 1915. čestitala pre dve godine, verovatno sam živela u nekom tom vremenu, pa mi je ostalo u sećanju. A i nekako brzo prolaze, više ne mogu da pokupim ko je kad, ja to ne brojim u stvari odavno, nego od sada i od prošle godine čestitam sve naredne godine zdravlje, radost, sreću i sve što žele, želim i ja da imaju. Da zauvek to